Nije li to prelepo baš? Ama vidi me sad, ja sam Lignjoslav vaš. Još grafiti u pećini sveži su. Umetnost počinje upravo tu. Pa samo da znaš svaki period njen i umetnost smu menjaj za tren. Od sad me zovite Nadlignjoslav, jer nadrealistički osjećam se sav. Ko pruža mi ruku pred taj strašni sud, na kombiju slika ima me svud. I kad me vajaš ja sam prost za umetnost. Pitaj mamu ili tatu da ti pričaju o dadaizmu ili minimalizmu ili o kubizmu. Moj osobeni znak je da sam ciničan baš, ali sebe sam našao, najzad da znaš. Reći mogu tek sad, srcu našao sam lek. U Atlantidi ću provesti ja svoj životni vek.